Ako nema tačnih statističkih podataka, smatra se da su mačke mnogo brojniji ljubimci od pasa. Veliki broj njih živi slobodnim stilom života, što znači da izlaze iz domova u svoju okolinu. Iskustva veterinara govore da velika većina mačaka nije redovno vakcinisana protiv najčešćih zaraznih bolesti. Zanimljivo je da i vlasnici ljubimaca koji žive u kućama i stanovima izbegavaju vakcinaciju. Kod maca, za razliku od pasa, imamo drugačiju problematiku, jer većina mačaka kod nas su kućne mace i tu dolazimo do problema zašto moja maca mora da dobije vakcinu kad ne izlazi napolje. Dakle, ne radi se o tome da će mačka dobiti neku mačju bolest u kući, radi se o tome da mačka iz nekog razloga će biti u toku svog života hospitalizowana, da će biti u kontaktu sa drugim macama i jednostavno lakše je zaštititi životinju i ne razmišljati o nekim stvarima protiv kojih može da se vakciniše, nego da kasnije tokom života maca ima problem. Najčešće bolesti koje se mogu prevenirati redovnom vakcinacijom su panleukopenija, kaliciviroza, rinotraheitis i infekcije herpes virusom. Pored ovih, mačke se mogu zaštititi i protiv mačje leukemije, mačje side i zaraznog peritonitisa. Ove poslednje tri bolesti su neizlečive, a peritonitis ima veoma veliku stopu smrtnosti. Protokol vakcinacije od najčešćih bolesti je vrlo jednostavan. Za razliku od pasa, tu je protokol malo drugačiji. Dakle, mačke se kod nas vakcinišu u starosti od 2 meseca prvi put, za mesec dana dobiju revakcinu i takođe vakcina protiv besnjela i mikročipovanje je nešto što je obavezno po zakonu i to je to. Podsećamo da je vakcinacija protiv besnjela zakonom obavezna, jer nisu retki slučajevi zaražavanja i mačaka ovom opasnom bolešću. Manifestacije besnjela kod mačaka su nešto manje vidljive, pa to predstavlja dodatnu opasnost od širenja zaraze. Kod maca imamo u opticaju trovalentne i četvorovalentne vakcine i dakle to su virusne bolesti koje se pre svega odnose na jedne praktično paralela mačjoj kugi kod pasa, a ostale bolesti protiv kojih se vakcinišu su dakle bolesti koje se odnose na respiratorni, gornji respiratorni trakt, jer su mačke, prosto da kažem, u tom uzrastu kada su mačići daleko podložnije takvim vrstama infekcije. Kod njih to jako dramatično izgleda, zna da traje užasno dugo, da se dosta dugo leči i može da ostavi posledice, jer praktično svi simptomi su nam na glavi i na gornjem respiratornom traktu. Zbog osnovne predrasude da kućne mačke ne mogu da se zaraze mnogim virusnim bolestima, pa se mačke ne vakcinišu, veterinarima je često značajno otežan proces dijagnoze mnogih stanja kod ovih ljubimaca. U suštini, mačke su dosta kompleksnije po pitanju zaraznih bolesti od kojih mogu da obole, zato što kod mačaka većina uzročnika zaraznih bolesti su virusi protiv kojih, nažalost, nema vakcine. Dosta mačjih bolesti je i nemoguće za dokazati. Prosto one su vrlo specifične po svom habitusu i suštinski od bolesti od kojih boluju, tako da tom nekom elementarnom osnovnom vakcinacijom eliminišemo neke bolesti koje mogu da nam naprave zabunu. Pored toga što se redovnom vakcinacijom štiti zdravlje kućnog ljubimca, štiti se i zdravlje drugih životinja koje žive u okruženju. Većina virusa živi dugo u spoljnoj sredini i lako se prenose i drugim sredstvima kao što su obuća i odeća ljudi. Zbog toga treba zaboraviti argument da mačke koje ne izlaze iz stanova ne mogu oboleti od ovih zaraznih bolesti. Mačke u proseku spavaju od 15 do 18 sati. Da je nekim slučajem spavanje olimpijska disciplina, naše krznene prijateljice bi sigurno osvajale zlatne medalje, naravno ukoliko im suparnici nisu lenjivci.
Mačke su, generalno govoreći, noćne životinje. One su najaktivnije u trenucima svitanja, kada love. Dakle, one noćne sate koriste da iz senke vrebaju svoj plen, a sve to iziskuje mnogo energije. Uprkos godinama koje su provele u kućnim uslovima, mačke nisu promijenile svoje predatorske navike. To znači da su i današnje kućne mačke zadržale praksu da spavaju preko dana kada prikupljaju energiju za aktivnosti u noćnim časovima. Zbog toga i ne treba da čude priče vlasnika da njihove mačke tokom noći prave brojne nestašluke. Srećom, najčešće se radi o otvaranju ormana, krađi i igranjem sitnim predmetima ili lovu različitih insekata. Naravno, tu je i nezaobilazno buđenje vlasnika zbog maženja. U odbranu ovih ljubimaca treba reći da ovakve situacije nisu preterano česte. Razlog tome je da se one vrlo brzo prilagode navikama vlasnika, pa noćne sate koriste za spavanje, ukoliko nema nekih aktivnosti koje im skreću pažnju. Anestezija u prevodu sa starogrčkog jezika znači odsustvo osetljivosti. Neki je prevode i sa odsustvom svesti, ali imajući u vidu da postoje situacije u kojima prilikom upotrebe anestezije ne dolazi i do gubitka svesti, prvi prevod predstavlja bolju definiciju. Anestezija je i u humanoj medicini prilično mlada grana, tek negde 60. godina su se zapravo izdvojile specijalnosti iz oblasti anestezije, do tad su to radili hirurzi, pa prema tome i u veterinarskoj medicini jeste potpuno nova oblast. Takođe je nezamislivo raditi hiruške intervencije bez upotrebe anestezije, a u poslednje vreme i mnoge dijagnostičke procedure, kao što su recimo rengenska snimanja, kao što su endoskopije, kao što su na kraju i obični klinički pregledi u smislu gledanja recimo spoljnog ušnog kanala kod pasa. Kada se govori o upotrebi anestezije u veterinarskoj medicini, moramo znati da se ona mnogo češće koristi nego u humanoj. Priroda pregleda, pa i samih pacijenata, često uslovljava upotrebu anestetika, a zanimljivo je da se opšta anestezija koristi čak i prilikom stomatoloških intervencija. Nemoguće je raditi hiruške intervencije bez anestezije, samo je osnovno pitanje kvaliteta te anestezije. Ako životinja spava, uslovno rečeno, ali se u toku hiruške intervencije oglasi, dakle neka posebna vrsta vokalizacije ili pravi neke pokrete, to je siguran znak da ona ima bolove. To znači da naša anestezija ili nije dovoljno duboka, ili zapravo nismo koristili ono što se zove balansirana anestezija, a to je upotreba i nekih drugih lekova kao što su analgetici. Upravo je u Nišu 90. godina prošlog veka nastao prvi i za sada jedini udžbenik o anesteziji u veterinarskoj medicini na srpskom jeziku. Naravno da je anesteziologija kao grana medicine znatno napredovala u međuvremenu, ali osnovni principi su ostali isti. Iako ne postoji potpuna sigurnost po život pacijenta na kome se primenjuje anestezija, današnji preparati i protokoli njihove primene doprinose visokom stepenu sigurnosti. Moram da napomenem da ne postoji ni jedna prepreka, ni jedno oboljenje, niti jedno stanje kod životinje koje, ako je to potrebno, treba da nas spreči u upotrebi anestezije kod životinja. Dakle, sa različitim pristupima, različitim anestetskim protokolima, mi možemo bilo koju životinju, počev od pedijatrijskog pacijenta preko bolesnog pacijenta do onog uslovno zdravog gerijatrijskog, odnosno stare životinje. Uslovno rečeno, ranije se smatralo da životinje koje boluju od recimo epilepsije, pa piju psihoaktivne supstance kao što je fenobarbital, nikako nisu kandidati za anesteziju, to naravno nije tačno. U praksi nisu retki slučajevi da se vlasnici ne opredeljuju za mnogobrojne dijagnostičke ili hiruške procedure zbog straha od anestezije.
Nedovoljna informisanost samih vlasnika, ali i pristup veterinara ovom problemu su najčešći razlozi ovakvih situacija. Ono što ja smatram da je veoma bitno i da kolege veterinari moraju da praktikuju je pristanak klijenta, odnosno vlasnika životinje na anesteziju. Ne zbog toga da bi mi zaštitili sebe u slučaju nepovoljnog ishoda, nego jednostavno zbog toga da bi obavestili vlasnika šta je to anestezija. U tom pristanku treba jasno da stoji kakve su opasne, pošto sigurno anestezija 100%, sigurno anestezija ne postoji, da obavestimo vlasnika koje su sve to mogućnosti i koje klase pacijenata postoje. Upravo o ovim podelama pacijenata i mogućnostima ili ograničenjima veterinara koji primenjuju anesteziju prilikom hiruških zahvata govorit ćemo u jednoj od narednih emisija Klinike Vet. Rekli smo već da je informisanost vlasnika veoma važna. Dakle, pratite nas i saznaćete još mnogo detalja vezanih za anesteziju. Adopciaki.pl uczymy ludzi, którzy chcą adoptować zwierzaka, że zwierzę to nie jest tymczasowa rzecz. W zeszłym roku zaadoptowaliśmy 46 zwierząt. To jest super wynik w całym programie i nie mamy żadnych zwrotów, także wszystkie zwierzęta są szczęśliwe w nowych domach. Cały czas pozostajemy w kontakcie, otrzymujemy zdjęcia, informacje, jak się miewa nasz zwierzak. To jest Wild. Wild trafił do mojego domu tymczasowego z hotelu. Wcześniej mieszkał w schronisku dla bezdomnych zwierząt. I u mnie w domu właściwie siedział 3-4 tygodnie. Zgłosiliśmy go do programu Adopciaki i zgłosiła się rodzina właśnie Kuba z Ewą i jakby od razu wiedziałam, że to są ludzie dla niego. To było moje marzenie, mieć psa w domu. Adopcja to jest najwspanialsza rzecz w życiu każdego człowieka i każdy powinien jej spróbować, bo zwierzę naprawdę bardzo zmienia patrzenie na świat. Ishrana pasa i mačaka je danas podignuta na izrazito visok nivo. Čitavi timovi naučnika i stručnjaka za ishranu svakodnevno istražuje potrebe ovih ljubimaca i dolazi do novih saznanja koja se više ili manje uspešno primenjuju u industriji hrane. Danas više nije dovoljno dati hranu psu ili mački sa idejom da oni ne budu gladni. Kada birate hranu za svog prijatelja, treba obratiti pažnju i na njenu metaboličku energiju. Znači, ukupna količina energije hrane koju životinja uzme se delom oslobađa kroz feces, delom kroz urin i ono što ostane je hrana dostupna životinji za njeno funkcionisanje, održavanje života i njene aktivnosti. Podaci o metaboličkoj energiji se po zakonu u mnogim zemljama moraju nalaziti na pakovanju hrane. Po našoj zakonskoj regulativi i još uvek po zakonskoj regulativi u Evropskoj uniji nije obaveza. Znači, ovaj podatak ćemo naći u marketinškom materijalu koji proizvođač nudi uz određenu hranu. Da bi malo bolje objasnili značaj metaboličke energije u hrani, evo jednog primera. Ukoliko jednom psu dajemo hranu koja ima metaboličku energiju od 3500 kilokalorija, a njegove dnevne potrebe su 4500 kilokalorija, potrebno mu je obezbediti gotovo 20% više količine one hrane od 3500 kalorija. Naravno, to će uticati i na cenu koštanja obroka s jedne strane. S druge strane, to je može eventualno biti prevelika količina hrane, odnosno prevelika količina hrane u smislu zapremine hrane koju organizam, odnosno koju stomak mora da primi. Vrlo često rezultat prevelike količine hrane može biti i smanjena svarljivost hrane, znači jedno neadekvatno varenje i neadekvatna apsorpcija hrane u krajnjoj varijanti.
Cena hrane je često važan opredeljujući faktor prilikom kupovine hrane. Vlasnici iz raznih razloga često biraju jeftiniju hranu, ne razumejući da skuplja, kvalitetnija hrana sa većom metaboličkom energijom u dužem periodu zapravo štedi budžet. Pored toga, hrana bogatija metaboličkom energijom je neophodna štencima i mačićima, ali i odraslim psima i mačkama u periodu graviditeta i dojenja. Mačkama je potrebno da grebu određene površine kako bi na taj način trošile, odnosno prirodnim putem skraćivale svoje kanče. Grebanje površina može se objasniti i potrebom mačaka da svoj miris polože na površinama koje grebu. Naime, one imaju mirisne žlezde na svojim šapicama, pa grebanjem i trljanjem površina one zapravo ostavljaju svoj miris. Ukoliko vaša ljubimica ima lošu naviku da grebe nameštaj po vašem domu, najčešći razlog tome je što upravo ove površine u sebi kriju najveći broj različitih mirisa. Oni potiču od nas, od predmeta koje sa sobom nosimo u kući ili od naših gostiju. Mačka iz tog razloga osjeća potrebu da svu tu količinu stranih mirisa zameni sopstvenim i da na taj način obeleži svoju teritoriju. Posledice grebanja nisu zanemarljive, te vam stoga predlažemo da macama omogućite grebalice. Kupovne ili iz domaće radinosti manje je bitno. Ono što je od suštinske važnosti je da grebalice budu pričvršćene za pozadinu na kojoj su postavljene, ali i da u svakom trenutku vaše mezimici budu na raspolaganju. Nameštaj će biti zaštićen, a vaša maca će imati uredne nokte. Nije baš prijatan osjećaj kada na sebi osetite laganu paukovu mrežu koju ste usput pokupili, ali setite se da je reč o jednom od najsavršenijih proizvoda u životinjskom svetu. Tanka i lagana paukova mreža je mnogo čvršća nego što se nama čini. Ispitujući vlakna od kojih je sačinjena, naučnici su došli do zaključka da se jačina vlakana paukove mreže može porediti sa materijalom kevlara od kog se prave neprobojni pancir prsluci. Paukova mreža je savršena klopka za insekte, a pauk je plete vrlo oprezno. Svilenka stanice luči iz žlezda u stomaku, a različite žlezde proizvode različite vrste paučine, pa pauk može da upotrebi nekoliko vrsta da bi dobio nit koja mu odgovara. Okvir može da pravi od suve niti, preko koje potom polaže lepljivu nit da bi ulovio insekte. Pojedini paukovi počinju da pletu mrežu tako što puštaju nit niz vetar. Kraj niti se hvata za predmet u blizini i omogućava pauku da se popne po njoj kako bi je ojačao još jednom snažnijom niti. Kada napravi konturu mreže, pauk ispreda nit kojom jednu stranu mreže povezuje sa drugom. Potom se spušta do sredine ove niti i ispreda još jednu koju pričvrsti za suprotnu stranu mreže. I tako u krug ispreda još suvih niti koje se pružaju od središta mreže poput žica na točku bicikla. Onda kruži po ovim žicama polažući spiralu od niti. Na kraju preko ove spirale polaže lepljivu nit. Konturu mreže uklanja tako što je pojede. Klopka je spremna i pauk strpljivo čeka svoj ručak. Oh!